Pa ja ovaj ja sakupljam knjige. Ne čitam, samo ih sakupljam. Učim naslove i autore, čitam onu zadnju stvar o čemu se radi i ovaj štedim vreme, ne čitam ih. Čekam neko bolje vreme kad ću ovaj moći više da čitam. Šalim se, ne, nosim knjigu na snimanje i onda čitam na snimanju kad čekam ili tako nešto. Trenutno sam sad baš čitao Michael Haig za pisanje scenarija. To, sad me to interesuje. Ne znam, čitam isto Robert Messi o životu Petra Velikog. Eto, to je... Ovaj, ređe čitam, imam manje vremena, nemam vremena ni za šta. Mislim, kad sam kod kuće, uglavnom trčim, sad je ta lumbalna faza, kad u lumbalnom položaju trčiš za bebom i vadim prste iz šekera. Ovaj, mislim, time se sad bavim, to mi je novi sport. Ovaj, teretana ništa. Pa odradim nekad trbušnjake sa bebom, držim bebu i onda kao teg od 10 kila odradim tako nekad trbušnjake, možda malo čučnjeve, ovaj, i iskorake sa preklonom bebe u stranu, radim istezanje bebe u stranu i tako, uglavnom, to su te neke vežbe koje uspijem da uradim. Zapravo, Vasiliju dođeš članarinu za ličnog trenera. Tako je, u stvari, više kao opremu za trening nego kao ličnog trenera. Pošto ga koristim kao bučice. Jesi li počeo da spavaš, oni sada veći, pretpostavljam da ste prošli fazu buđenja noću? Ne, on to radi namerno. Nije do kalendara, nego on to radi namerno. Šalim se, pa... Kako kad, nekad spavam, nekad malo manje, u zavisnosti od toga ovaj, kako je on raspoložen. Znači sve zavisi, on je šef u kući. Hoćeš samo da mi kažeš kako su ti dalje planovi? Postoji neka i projekte na kojima radiš, za koje možeš da nam kažeš? Izlazi, uskoro mi izlazi serija Dajte show. Igram pevača, jednog pop peva, izbacio sam tri pesme, u stvari jedna izašla, izaći još dve pesme. Dosta ovako lud lik. Ja volim da igram te otkačene tipove, ovo je jako izgubio kontakt sa realnošću. Ovaj, tako da, onako, mislim da je to onako, i duhovita i teška serija, zanimljiva. Mislim da će da bude nešto neobično. To izlazi 31. oktobra. Tamo. Pa, kažem, tri pesme, u okviru toga sam snimio. Niko ti nije podanio glas, sam se pevao. Ne, sam se pevao. I imam još jedan film, to je rusko-kineski film Crvena svila. On izlazi u februaru. Tako, snimam sada film, taj Crvena svila, to je kao ubistvo u Orient Expressu, samo ubistvo u Transsibirsku. Pa tako dešava se onako na daljem istoku, jer ja igram tog nekog agenta koji treba da otkrije ko je ubica. Zanimljiv, thriller akcija. Sad snimam, završavam još dva dana, imam da snimam film o Petru Velikom. Da li je teško, Miloše, iskočiti iz jednog cipela u drugi, iz jednog scenarija u drugi? Kako se prosto prebaciš u... Ma nije, ja mislim, ja jako poštujem rad glumaca koji se pridržavaju te metode ili onoga što oni zovu method acting, gde, ne znam, Daniel Day-Lewis 6 meseci se ne javlja porodici, traži da mu se obraćaju sa gospodine predsjedniče i tako. Mislim, ja to jako poštujem da bi dostigao tu transformaciju, ali mislim, to nije jedini put. Ljudi mogu da glume i tako što igraju predstavu, pa u toj predstavi igraju 5 različitih junaka. Mislim, ili može da igra da u jednoj sceni na ovako znak da menja lika. Tako da to ne mora da bude, mislim, to kao sad ja sam ušao u lika i ne znam kako da izađem. Kao zaboravio sam ključ, ne, sad i sad sam ostao zarobljen u tom liku. Nije to baš tako. To je pre svega glumačka igra. Mi znamo da je to glumačka igra, mi znamo da je to gluma i mi to radimo. Trebalo bi da to radimo s lakoćom, bez opasnosti za psihičko zdravlje. Da, nama s ove strane kamere to izgleda jako teško. Pa vidite, to jeste jako teško, ali ne bi smjelo da bude tako da kao sad ja ne mogu da izađem iz ovog lika. Promeni tebe lik. Mi smo snimali scenu, gospodin Berček i ja, u bolnici, pa sam bio prikačen na te neke aparate, pa on
meni nešto preti u toj sceni i meni skače pritisak i puls. Ja nisam ni znao to. Onda je došla sestra, tek kad nam je smetao aparat ili pištao, mi smo zamolili da dođe da isključi aparat. Ona kaže, ste vi srčani bolesnik? Rekao, ne. Kaže, pa vama skače puls i pritisak. Tako da, utiče to na organizam. Vi da biste stvarno, to se zove jel, proživljavanje, vi da biste proživeli to, vi morate da zamislite to toliko jako da poverujete u to što ste zamislili dok vaše telo ne počne da reaguje. Da li ćete da plačete ili da vam skoči pritisak, da ćete se znojite, ali vi svakako prolazite kroz taj stres. Telo ne zna da li ste vi to zaista prošli ili ste to samo dovoljno jako zamislili uz pomoć vaše mašte i koncentracije. A ako ne zna, onda telo prolazi kroz taj stres i vi uverljivo to igrate. Jer ste vi sebe ubedili da je to istina. I to je glupo u suštini. Mislim, tako da jeste teško, ali ja u trenutku kada, ok, pauza za ručak, ja zaboravim šta smo radili i koncentrišam se na nešto drugo. Jel? Ostane to malo u telu, ali ne baš sad toliko da kao tri dana bavuljam, pijem, ne znam gde sam i to je. Hvala ti što si izdvojio vreme za nas, zato što znam da ti je raspored jako zgusnut. Želimo ti mnogo bujne mašte, jer to je očigledno osnova za mnogo dobrih uloga. Hvala vam. Koje od tebe očekujem, mislim, nažalost postavio si neke standarde, sad mi očekujemo uvek više. Jeste, da mašta je podcenjena, ona je neophodna za sve vrste poslova, šta god da radite, i u novinarstvu, i u biznisu, i u nauci uvek sve podlazi iz mašte, pa se onda posle realizuje taj projekat. Tako da, hvala puno, to je baš lepa želja.